Здраво, другари! Здраво! Добродошли у нова епизоду Тока Бока! Нека нова епизода почне! Tako me mrzim kad se Rasa ne sesti. Treba mu 3 godine da se probudi. Chandler, ti si mu najbolji prijatelj. Ti se brini o njemu. E, mogu i ja, Monika. Našminkat ću ga pa kad se probudi da bude iz mene. Ne treba. Ćao, Rachel, kako si? Dobro. Jesi žive? Sad čekajte, moram vas samo da pregledam. Sve sam ok, samo ću morati ovo da priključim za vas. Okej. Evo ga. Ako smijem da pitam, kada će moja beba izaći iz mene? Sve zavisi. Možda nekim je potrebalo 3 dana, nekim 4 dana. Sve zavisi. O, moj Bože. Molim? Šta molim? Morate da bude u mojoj prljavoj bolnici 4 dana. Ja jedva izdržam u bolnici na nekom lekarskom pregledu 5 minuta. Bože. Idete se tuširajte. Tu imamo sve što ako ćete se presvučite. Okej. Okay. Idete se istuširam. Rose! Šta ću da mu dam kafu? Rose! A, zašto je to? U bolnici, svi da vidi Rachel, bože. Gde je Rachel? Ako, tu što se, sad čekaj je. A, okej. Okay. Evo me! O, vidi, neko je rešio da se pojavi! Da. Izvini što kasnim, bio sam zauzet. Čime? Na kvizi milioner? Da. Osjećava samo. Da. I tebi je bitni kviz milioner nego ja i tvoja beba proklata. E, nije proklata beba. Nije proklata, dobro, izvinjavam se. Ali zašto nisi se pojavio? Makar sam ti doneo 80.000. 80.000, samo toliko? 160. Šalim se, 5 miliona. Bolje bi ti bilo. I da, to ide meni. Bez rasprave. Razumeš? Da. Ok, bolje. I bolje mi stomak, imam osjećaj kuda ću da prdnem. Kad ću da izaći ovo iz mene više? Dala sam ti ružu. Idi ostani pa ružu, šta čekaš? Okej. Evo. I kako si dobar. Moram da povratim. Ja. Okej, si bolje? Super. Hvala ti. Okej, ja moram da idem na posao. Vidit ću se. Ćao. Ćao. Idem ja da odozvam kafu. Idem ja. Ćao, Rachel. Ćao. Kako ide život? Nikako, kao što vidiš. Što? Ovo prokleto čudo, mislim nije prokleto, ovo čudo neće da izađe iz mene. Šta ti radim? Nisam ja napravio to. Znam da to nisi napravio ti. Mislim da i ja sam. Ali bi verovatno bio na severnom polu trenutno. A, dobro. Okej. Samo ću da čutimo? Da. Kraj. Ej, vidi, ovdje da se ostavio Ross jaknu. Šta je ovo?
Ovo je prsten. Ovo je prsten. Je li tako, je li ovo prsten? Ne. Šta je ovo? To je cucla. Je, je cucla. Vidite, on cucla, ljudi. Ja baš ne dajim. Dajim skeleta. Što? Izgledaš kao beba od 5 godina. Izgledaš kao beba od 5 godina. Ćao, drugari. Mogu da imam čaj sa vama? Gospodje, imate li mentalnu psihijatriju ovdje? Imamo. Možete se brinuti za njega. Naravno. Ćao, ljudi, što je bilo? Ti ideš sa mnom. Ok. Idemo da tički tamo, tamo smo mirni. Ok. I što sad ovdje radimo? Zašto za Boga? Treba da budeš svo vreme sa Rachel. Znači, Joy samo što je dobio na jedni slom. Znači, moraš tu da si svo vreme. I bolje, ja vas podlaži, Rachel. Genius, šta misliš da trebaš da radiš? Sada ne ide se na posao, sada trebaš da budeš pored nje. Da li razumeš mene? Da. Jesi siguran, jel ne treba da ponovim ovo opet? Ne. Bolje bi bilo. A sada i ti asparaži. Ćao, Rachel. Vratio si se sa posla. Da, mislim, ti si mi više bitnija. Da ti je rekla Monika, ali tako? Da. Znači, da ti nisi rešio da misliš sam, već je ona morala to tebi da kaže, a ti nisi bio svestan... O, opet mi boli stomak. Bye, bye. Ok. Vidim da nešto cool da je pravo radim. Ovo drvo će biti lepo. Treba je biljke. Ona voli ovo. Da. Uzet ću više. Hej, čaro, sad dođi sa nama na počaj. Izvinjam se, gospodine. On je u mentalnoj klinici trenutno. Ok. Ok, ovo ćemo da prouradimo. Ovo ćemo ovako bum, ovo dole. Ovdje stavimo mnogo sladoleda. Nadam se da smije sladoled. Znači sam potrošio 300 dinara samo na ovu glupost. Ok, ovo je da se presvuče ukoliko hoće. Onda imamo ovo. Ovo isto može lepo da se presvuče. Ako Rachel ne sme, onda možeš meni da daš. Neću tebi sigurno dati. Uh-huh. Phoebe, šta ćeš iz automata? Hoću sve sladolede. Ne možeš ti još sve? Ne možeš sve? Još. Idi kupi sebi! Još. Reću te Joy-u. Wow, okej. Joy! Hoću da dođeš da imamo party ovdje? Može! I nju ostavite! Okej. Okay. Samo sam htjela da ti kažem. Ross... Neće da mi kupi sladolede. Ok, i možda ovaj kaktus? Da. Kaktus. Ok, ne treba nam ništa odavde. Šta je ovo? A, pišečka. Ne. Šta može odavde to i pomogne? Banane, pa ko ne voli banane? Ne. Ovo to nije zdravo. Savršeno. Evo, ovo je mini frižider i još jedan kaktus. Rachel, jesi živa? Jesam. Evo me. Evo, namestio sam ti ovdje imaš kilo sladoleda. Ja ne sam sladoleda. Znao sam da nisam trebala da potrošim 5000 dinara na sladolede. Genius. Evo, pripremljam se ti da se presvučeš. Vidio sam ova očajna kombinacija. Rose, ti očekuješ da ja nosim majicu sa štraftama i helanke sa tačkicama. Jesi ti poludeo, čoveče? Oh, majke mi, napolje. Na koje bolji, Joy? Što si rekao? Ništa.
Tako da, napolje. Okej. Jesi sigurna da ništa nije to čudno? Ne, nije, Rose. Okej. Whatever. Hej, ljudi, šta radite? Pijemo kafu. Koja vam je ovo šolja? Peta. Meni je 25. Chandlere, idi malo prživi. Ok, bože, znači, aj sad slatko. Sad jedemo voće. Ovo je neka pokvarena jagoda. Eh, prživa ćete, idite sa tamo. Gledajte kako Phoebe, Rose, ovaj, kako se zove, Joy, imaju psihijatar kliniku. Uf, to je bilo blizu. Joy! Phoebe! Evo nas! Da? Šta radite, Joy, zašto tršiš tu malu šoljicu? O, imamo parti sa našim prijateljima. Hoćete da donesete kod mene da vas gledam? Može! Šta je Rachel, Bože, to radi? Sara, nemam pojma, mislim da je otišla na ludu fazu. Izvoli tebi! Hvala, ali ja nesem kafu. Pa, ne, to je samo voda. Dobro. Ja ti preporučujem da ne piješ to. Što? To je neka voda stara 30 godina. Ljudi, ne pijelate vi to stvarno? Da, pijemo. Ta voda je stara 30 godina. Dobro. Šta je god? Nakon ću uzeti drugu vodu. Ok. Izvali, Manika. Hvala. Ok. Hej, Phoebe, ajde idemo da ti pokažemo nešto. Ok. I, nisi rekla Rosu? Ne. Ok. Mislim, možemo ići jedan poljubać. Pis. Ok. Ok, to je to. Bye, bye. Bolje mi se moka. Tako bolje. Hej, Joy. Da? Jeste nešto, ti se reći što družiš mnogo često, tako? Da. Što? Čisto tako da je vidim, da proverim da li je živa, zdrava. Okej. Izvinjam se, moram se zaprnem. Ej, Joy! Hej, ti si mene sprečio da odem u WC. O bože, izvinjam se. Dobra laž. Ne, dobra laž. Hajde da se izmerimo. Wow. O bože. Parađam se! Gde je doktorka? Gde je doktor? Gde su ljudi? Dolazim! Što se dešava? Mislim da treba da se poradim. Hvala na pitanju. Okej. Dođite u sobu pored. Javit ću vašim prijateljima kad ste gotovi. Ok. Sedite tu, to jest lazite. Molim vas, izađite. Prvo, morate samo da pripremim nešto. Savršeno. Ok, možete da legnete. Namažemo ovo na ruke. Gure! Ne, Ros! Nema reču. Gde si te? Tu sam! Izvini! Nice. Što je slatka? Evo moja bebića. Finally. Kako ćemo da nazovemo? Rose? Rose, si živ? Rose? Rose? Udarili ste ga dok ste... Kako, molim? Glavom.
Kako šta? Što se desilo? Udarili ste njega glavom dok ste se porađali. Kako šta? I onda sesio sam. Kad sam to desilo? Pre sekund. Molim? O, bože. Ej, te se vi odmarite. Ok. To je sve tako zbunjujuće. E, nije da se odmarim. Ajde ću morati da uzmem bebu samo na preglede neke, ok? Ok. A moram vas, imate te hitna pota. Lako noć. Pitam se čija li je to beba. Čujem napolje. Ok. Da vidimo. Savršeno. Ok. Ok, tu sam, vidite, tu sam. Ćao! Pa ćao, bibice. Ok, to nije bilo lepo. Samo da te izmerimo. Ćeš na vagicu, ko će na vagicu? Svaka čast! Bravo! E, drugari, to je bilo sve za danas. Ako ćete vidjeti sljedeći deo, obavezno lajkujte video i subscribe. Ako želite da saznate također i od ove slatke bebice, njeno novo ime. Ćao! Ćao!